Dobar dan, dobrodošli. Gledate i slušate Pola sata Demostata. Ja sam Ivana Petronijević-Terzić, a moja današnja gošća je novinarka, urednica i voditeljka dnevnika na televiziji Nova S, Jelena Obućina. Jelena, dobar dan, dobrodošla, hvala ti što si danas sa nama. Hvala što si me pozvao. Imamo samo pola sata, tako da bih želela da danas razgovaramo o jednoj važnoj temi, kompleksnoj i dosta širokoj, i mislim da je to tema koja dosta utiče ne samo na živote nas koji se bavimo ovim poslom, već i na cijelo društvo, jer u velikoj meri formira javno mnjenje i samim tim nas na neki način i usmerava kuda idemo kao društvo i država, a to su mediji i medijska scena. Koja je u Srbiji, možemo da kažemo, dosta polarizovana na medije koji su za vladu i na medije koje neki nazivaju kritičkim, neki ih nazivaju opozicionim, neki profesionalnim. Ima i ona podela na Telekomove i na Šolakove. Kako ti vidiš tu polarizaciju i šta misliš, šta je njen osnovni uzrok? Ta polarizacija da postoje provladini i Šolakovi i opozicioni mediji, mislim da je veštački nametnuta od vlasti, koja je izolovala ove Šolakove medije, pod nepoznacima navoda, nego da, mislim, Media United grupe, koja im ne daje nikakve odgovore, i sad vi kad to ponavljate duži niz godina, onda onaj gledalac kaže, ovi su jednostrani. A oni zapravo nisu jednostrani, oni su profesionalni i pokušavaju da rade ono što je za građane važno, ali ih vlast ignoriše, samim tim ne mogu da dobiju odgovore na pitanja. Kad to kažem, više mislim na institucionalne odgovore, jer mi smo svedoci toga da neki od njih hoće čak da odgovore kada odeš na konferenciju za novinare pa postaviš pitanje, znači hoće, ali smo isto tako svedoci i recimo da juče neće ministri da odgovore na pitanja o ovom napadu, zlostavljanju devojčice, iako je tu ministarka pravde i ministar za lokalnu samoupravu, kako da kažem, to im nije bilo u protokolu. To odsustvo odgovornosti prema narodu koje ti možda primetiš u izveštajima profesionalnih medija je za mene posebno jezivo. Ali da se vratim na tvoje pitanje, za mene postoje podela na profesionalce i na one koji to nisu. Da li su mediji podeljeni sad uglavnom na ove što drži Telekom i što drži Šolak? Jesu. To je posljedica verovatno kretanja kapitala, odluke države, jedne zatvorene i nefer utakmice. Ima medija koje ne pripadaju ni jednoj od te dve velike, velike grupacije. I to su uglavnom ovi istraživački portali, znači nedeljnici i tako dalje. Uključujući nas. Uključujući vas. Tako da hoću da kažem, nije baš sve tako crno-belo, a što se mene tiče, jedina, dakle, podela koju ja priznajem u novinarstvu jesu profesionalni i neprofesionalni mediji. A ovo je posljedica kretanja svega i društva i kapitala i ne znam šta bi... A u kojoj meri misliš da ta polarizacija koju si ti navela na profesionalne i na neprofesionalne medije utiče na polarizaciju društvu? Jer mi imamo dosta jedno i polarizovano društvo po više nekih osnova, recimo za vladu, protiv vlasti, za Evropu, za Rusiju, kad je rat u Ukrajini u pitanju, za one koji veruju da je NATO odgovoran i za one koji veruju da je Rusija. To su vrlo onako jedne jasne polarizacije i ljudi koji imaju određene stavove vrlo, vrlo teško odustaju od njih. Stavove koje ljudi imaju se dosta dobro i temeljno i decenijama uređuju svrha. Znači, mi ne možemo sada se čudimo zašto 70 ili 80% ljudi je protiv uvođenja sankcija Rusiji kad se na tome temeljno radi, na tom proruskom sentimentu godinama, pri čemu se meša odnos prema ruskom narodu i odnos prema Vladimiru Putinu, koji je doneo neke svoje odluke za koje će verovatno morati da snosi neke posljedice. I dakle, on i ruski narod, izvinite. I ruski narod. Ali hoću da kažem, kada je ta podela u pitanju koju ja priznajem, da li ona utiče na društvo? Apsolutno. Evo, recimo, navešću ti primer od juče. Ja sam juče radila dnevnik. U tom dnevniku mi smo se bavili time kako ljudi u Goraždevcu ne primaju platu usred ove priče o borbi za prava Srba nakon Ohridskog sporazuma. A onda sam pogledala dnevnik RTS-a. Kod njih je nešto smatrao Petar Petković o tehničkom dijalogu.
I baš me zanimalo šta je on to upozoravao, jer Petar Petković tamo upozorava, to su te konstrukcije, a Petar Petković kaže naše crvene linije su poponovljene što smo čuli pre 15 dana. Dakle, tamo nema ničega od života, tamo je reč samo o protokolu, tamo je prva vest da je Vučić govorio na online samitu na poziv Bajdena, što je okej, možda stoji u nekom krolu, jer prošle godine nije bio ni pozvan da priča o stanju demokratije, a ono kako bi ta vest trebalo da se plasira građanima Srbije se zapravo tiče toga gdje oni tu demokratiju mogu da vide, pa tek na kraju da se čuje šta je predsjednik o tome rekao. Pa da se vidi je li to što je on rekao ima veze sa životom ili nema nikakve veze sa životom. Ali pošto se tamo servira protokol, pošto se tamo servira, kako da kažem, samo ta sa državni narativ i državna politika, onda rezultati u podeljenosti društva ne treba nikoga da čude. Tamo je sve, kako kažem, ružičasto, tamo je sve bolji život nego što on jeste, ako ga uopšte ima, ako se malo odmakne od tog, od tog protokola kojeg se pasionirano drže godinama, onda tačno vidiš kako to posle toga deluje na ljude. Rekla si godinama, mislila sam o RTS-u da razgovaram malo kasnije, ali nema veze, sad ćemo odmah. Ti si dugo radila na RTS-u. Da li je ta vrsta, a pošto smo ih već podelili na profesionalne i neprofesionalne, a ovo je što si ti sada pomenula, neprofesionalno, tako? Da li je ta vrsta rada na RTS-u, od kada je to tako? Kako je to tako? Tamo ne sede sve suvi amateri. Tamo sede ljudi koji se tim poslom bave godinama, koji verovatno znaju ili su zaboravili, ali su nekad znali, na koji način treba da se radi dnevnik. Kako je i zašto je to tako? Šta je to? Je li to cenzura? Je li to... kako to uopšte izgleda? Kako do toga dolazimo? Do toga da dnevnik izgleda kako izgleda, dolazimo tako što imaš miks svega. Imaš miks cenzure, imaš miks autocenzure, imaš miks neznanja ili imaš miks manjka karaktera ili bezobzirnosti. Imaš vjerovatno i inercije, da je samo da prođe još ovaj, da me niko ništa ne pita, da me niko ne zove, da me niko ne maltretira i onda dobiješ to što dobiješ. Ako te zanima kako ta cenzura funkcioniše, ja mislim da ona funkcioniše, kako funkcioniše na RTS-u, tako verovatno i u različitim medijima po sličnom principu i ima nekoliko slojeva. Jedan je taj koji se dešava iz kabineta, drugi je taj koji se dešava između urednika i novinara, treći je taj koji se dešava u samom novinaru, to je ta autocenzura i sa protokom vremena ti ukoliko nekoliko puta budeš bio pomenut da ne znam, ne treba da razmišljaš u tom pravu ili nemoj sad ovog da snimaš, onda ćeš ti u nekom trenutku sam da odustaneš ili ćeš da pobegneš odatle i da radiš negde drugo. A to se dešava tako što ljudi na to pristanu. Ja ne mogu da kažem da ni da direktor RTS-a, ni da glavni odgovorni urednik RTS-a, ni da urednik sajta RTS-a, ni da urednica zabavnog programa RTS-a, da niko od njih ne zna šta je novinarstvo. To bi bilo potpuno glupo. Dakle, mi govorimo o ljudima koji su Pujošević, Stefanović, Zoran Stanović, Olja Kovačević, to su se ljudi koji znaju posao. Znači, ali kako da kažem, ali pristane kako dođe, da, ali kako se pristane da ti u toj meri, recimo sad imaš jednu vlast, ajde sad da mi kažemo Demokratsku stranku, pa posle njih dolaze i Srpska napredna stranka. Ja znam da je tu postoji jedan period kada su novinari imali malo slobode više nego što imaju sada, a i o tome ćemo malo kasnije. Ali znači, kako od te, od samog direktora, pa preko urednika, pritom ne govorim samo o RTS-u, govorim i o drugim televizijima, drugim medijima, znači kako oni pristanu na toliku, da ih toliko stegne ta šapa politička vlasti? Dakle, u toj meri. Da, onda ništa nije dozvoljeno. Da se sam ovako. Dakle, stanje na RTS-u u dobroj meri generiše se sa vrha. Dakle, a kakav je direktor, mnogo toga zavisi, u mnogome zavisi to kakav će biti program, pritom je pričamo o informativnom programu. Ovdje mi imamo, ja mislim da je Nenad Stefanović, urednik informativnog programa, najduže na tom mjestu kako postoji RTS. Ne znam koliko vlada je on već tu pre one, mislim čak od one period 2000, recimo kohabitacije DSS-a, DS-a i G17.
Kad si pomenula to, sad sam, lutaju mi misli, ali sad si pomenula taj period kad su novinari mogli malo nešto bolje da rade. Dakle, ukoliko imaš jednu stranku koja je dominantna, mi smo videli kako je to izgledalo, to je period Miloševića, ti znaš kakav je bio RTS, slušala si, ja sam slušala, ali smo nešto čitali, to nismo radili tad. Ali onda je RTS bio ogledalo te vlasti. Onda si imao kohabitaciju, pa RTS bio ogledalo te vlasti. Znači imao su jedne tri stranke koje su se onako prilično kontrolisale i to je davalo sa Tijanićem na čelu, to je davalo jednu mogućnost da ti u trenutku dok Mlađan Dinkić kao ministar financija kupuje stan, radiš priču o tome odakle mu pare u drugom dnevniku RTS-a. Što je dakle, sada nezamislivo. Što je sada apsolutno nezamislivo, ali sada ponovo imamo tu situaciju da imaš jednu dominantnu stranku. I kada se RTS-a kažu mi čuvamo dignitet ovog naroda, mi čuvamo, ne znam, pomozi mi, fali mi izraz, recimo pristojnost ovoga društva, oni hoće da kažu mi nismo Pink. Što je okej, oni nisu Pink, oni se ne bave tom vrstom ogoljene propagande. Oni to rade sofisticiranije, mekše i ubojitije po ovaj narod. Jer ti kad upališ Pink, ti znaš šta ćeš da očekuješ. Na RTS-u bi morao da očekuješ nešto sasvim drugo. U fair utakmici, tržišnoj, dnevnik Nove S dobija dnevnik RTS-a. U rejtingu, u šeru, u kvalitetu, u čemu god hoćeš. Sigurno. A evo reci sada zašto. Zato što se bavi životom običnog građanina. Zato što je politiku spustio na taj nivo i zato što sme da pokreće teme koje su, jel tako, postoje... Tako zabranjene teme na javnom servisu. Dakle, ne govorimo samo o toj cenzuri, govorimo i u širem smislu. Znači, kada je reč o celom društvu, o stvarima koje se ovde događaju, a koje mi apsolutno ne možemo da vidimo na RTS-u. Tako je. A u nekim drugim javnim servisima, evo bar po regionu, mi smo razgovarali sa medijskim stručnjacima i radnicima medijskim i oni su naravno kritikovali svoje medijske javne servise, ali niko od njih nije rekao, iako su, ja verujem, vrlo objektivni, da postoji cenzura i da u toj meri u kojoj postoji ovde i da opozicija nema prostora prosto da izgovori ono što želi na javnom servisu, kakva je ovde situacija kod nas. Pa ovde je... Jel misliš ti da je to održivo uopšte? To je apsolutno održivo, pa to je održivo, mislim, sa različitim varijetetima, evo, 10 godina i bit će održivo dokle god je tako, kako da kažem. Održivo je zato što da bi ti na RTS-u nešto promenio, to ne može da uradi bilo kakav pojedinac. Sada neki novinar, tamo je ljut, što je cenzurisan, ne znam ja šta, pa je rešio da se buni, pa će on to nešto uraditi. To je ogroman sistem, postavljen tako da uguši svaki tvoj otpor. I kako da kažem, u tome ima mnogo ljudi koji učestvuju. Ta se promjena može desiti samo onoga trenutka kada vlast bude zaista htjela da ima nezavisne medije koji se bave građanima, da ima javni servis koji se bavi građanima. I u kojem ne možeš ti tek tako da zabraniš nekome da razmišlja ili da kako da kažem, se bavi onim što zanima svakog od babušnice do, ne znam, malog iloka ili do, ne znam, čega mesta u Srbiji, u regionu ili nebitno. Ti ćeš pre na RTS-u da čuješ neku priču iz Hrvatske ili iz sveta gde se ljudi bune i objašnjenje potpuno podrobno njihovih razloga za neki protest, nego što ćeš da čuješ to za Srbiju. Ima sa RTS-a jedan drugi argument koji je takođe tačan, znači koji ne opterećuje ove medije, a to je njihova publika je ogromna. Oni pokrivaju sve u Srbiji. Znači koliko ima gledalaca, da ne računamo baš bebe, ali preko 6 miliona i nešto može da gleda RTS. I za njih je sad neki protest od 200 ljudi nebitan na tu populaciju. Što ne mora da znači da će na isti način rezonovati drugi mediji. Problem sa RTS-om je što se taj argument vrlo često zloupotrebljava. Pa će oni da kažu u trenutku kada je 50.000 ljudi na protestu žute patkice, da je to nebitno. Jer šta je 50.000 ljudi za, ne znam, 2-milionski grad? Mislim, okej, možda bude na vestica malo od 20 sekundi. Što je jedna zloupotreba tog argumenta o ogromnoj, kako da kažem, po populaciji koja njih gleda.
Da, ali ti si tad prepoznala taj moment kao politički bitan, pa... Pa sam imala tužbu protiv Dragana Jučićevića koju sam dobila i nije prva, a nadam se nije ni poslednja i sad imam neke ovaj presude i neke sudske postupke u toku, tako da vidjet ću. A da li ti sada trpiš nekakve pritiske kada si na televiziji Nova S? Ja sam nekoliko puta rekla, ja stvarno nemam nikakve pritiske od strane vlasti u smislu, pritisak koji bi ja priznala da je meni otežavajući, jeste pritisak da mene sad pozove moj direktor ili, kako kažem, vlasnik United Medije i da mi kaže ti ovo smeš ili ovo ne smeš. To je najozbiljniji pritisak koji ja nemam. Pritisak koji ja imam je pritisak koji dele svi novinari koji bi hteli da pošteno rade posao i da se bave onim što ljude zanima. A to je to da, ne znam, Ana Brnabić izađe i drži i kaže evo, Bućina je rekla da u Bošku buhi. Zašto se premijerka države bavi jednom novinarkom sa pozicije moći? To sam baš to da te pitam. Kako ti to vidiš? Šta je to? Da li to borba naše premijerke protiv političkog protivnika ili je to borba protiv... Mislim, zapravo, kako to iz tvog ugla izgleda kada premijerka retvituje tebe koja govoriš o pozorištu Boško Buh? Pa, oni su u kampanji, ona je povremena, ona je povremena i sračunata je da proba da me diskredituje ili da to kaže, aha, ona sada zastupa nečije političke interese. Iako znaju oni to dobro, da ja u suštini radim u United Media, niti me plaća bilo koji političar u Srbiji koji ima neku svoju politiku ili neku stranku. S druge strane, bojim se da na tom političkom spektru ja ni ne vidim neku svoju baš političku opciju. Ovo što mi radimo u programu, ja mislim, jeste pošteno određivanje kroz formu komentara o svemu što se dešava. Dakle, to što ovaj program kritikuje vlast, kritikuje politike koje oni sprovode, znači ne personalne ljude kao ljude, nego politike i način njihovog ponašanja, to nas ne sprečava da se odredimo prema stvarima koje mislimo da su važne za ovo društvo, u kojima je moguće da pohvalimo Aleksandra Vučića kao eto, čovjeka koji uvek tvrdi da je jako napadan, ukoliko smatramo da je to nešto dobro. Znači, hoću da kažem, njihov pokušaj, meni je vrlo interesantno, kada Ana Brnabić retvituje neko moje gostovanje sa N1, ona namerno prećutkuje ono što ja kažem u prvom delu tog gostovanja, a to je da je Vučić postupio hrabro sada sa ovim ohridskim sporazumom. Zašto? Zato što je čitava ideja njihovih pojavljivanja i vesti, masovnih vesti koje mi gledamo u posljednje vreme, jeste da se zatrpa to što se dogodilo na Ohridu. Tako da, ja ne bi puno, kako da kažem, to je to što oni rade je bez veze. I ja mislim da to ljudi vide. U ostalom, kako ti kažem, kad me vrte na Pinku, super da vide gledalci Pinka, evo ima tamo neka žena, ovi je napadaju. Dobar deo njih možda pomislio, pa mora da s njom nešto okej, čim su ovako horski je napali. Tako da, hoću da kažem, ne mogu da ti kažem da je to prijatno iskustvo, ne mogu da ti kažem ni da me to iskustvo plaši. Pritisak koji ne bi trpela je ovaj koji sam ti navela. A ovaj je... Ovo što se meni dešava, dešava se svima i dešava se Kriku, dešava se N1, dešava se novinarima Nove, raznim drugim novinarima koji su pošteni u poslu. Više tema si sad otvorila, ali ne mogu da pokrijem sad sve, ali ono što hoću da te pitam jeste u vezi sa tim kritikama i tim pritiscima o kojima si pričala, ti si dobijala i pretnje i te pretnje su stvarno bile jezive, ti si ih i prijavila i taj proces ide verovatno u nekom pravcu. Ali me zaista zanima onako kao žena, kao novinarka, kako se osjećaš kada tako nešto pročitaš? Da li te to uplaši? Da li te na neki način pokoleba? Ne, moja kolebanja su, evo sad ću ti reći, moja kolebanja su više moja intimna kolebanja, u smislu ti u novinarstvu možeš da izabereš različite stvari da radiš, pa sam ja jednako tako mogla možda nekad ranije pre 15-20 godina izabrati da budem lepa i vodim zabavne emisije.
Znači, verujem da bi, da ne bi bila toliko grdna za gledalce, umela bi da se snađem i u tome da razgovaram mogla sa pevačima. To, mogla bi nešto da pevam, lepo pevam. Mogla bi, dakle, imaš mogla bi izabrati da budem reporter koji će se baviti društvenim temama, koje ne moraju nužno da zadiru u politiku ili ako moraju malo tu nešto da prećutim. Dakle, mogla sam birati različite puteve, a ja sam smislila da se bavim komentarom na televiziji. Jednom ozoglašenom formom, koju kad te ljudi vide, ti sad, kako kažeš, i ne mogu da ti kažem da ja nikad nisam pogrešila u tome, jesam. U svojim uvodima. Mm-hmm. Znači da nisam uradila, da nisam izletela, da nisam možda nešto, da nisam dobro promislila ili da radim dan za dan. I jedina moja dilema jeste da li mi je to treba, mislim, to šta meni to treba, idem ja sad pričam. Što drugi ljudi neće da kažu. Pa mislim, ona se povremeno dogodi, ali ona nema nikakve veze sa tim da li su predstavnici vlasti rešeni da me pominju s vremena na vreme ili vređaju na način na koji rade ove njihove ispostave, ovaj nesretni bivši savjetnik Borisa Tadića i ekipa oko njih, ili sama premijerka, ili sam Vučić koji će u nekoliko navrata da kaže pa Mila Štula je za nju bila. Bila obrazovana, iako i sam Vučić je u nekoliko navrata dosta se dugo čuvao, komentari su i probao da objasni na Pinku šta je to gospođa Obućina rekla u svom uvodniku, pa će on da objasni na Pinku. Dakle, dugo nije bilo tog, kako bih rekla, frontalnog nekog napada. I kad je on došao? Kad smo došli do Kosova. Kad smo došli do Kosova, tu smo došli na teren koji im potpuno ne prija. Sve ovo drugo što sam pričala je manje više moglo da se proguta. A prijetnje kao prijetnje, taj postupak je, ja samo hoću kažem, ja toj prijetnji nisam isprva da dala nikakav poseban značaj. Iako je neprijatno, prvi osjećaj je da je neprijatno to, drugi osjećaj je ovo neki ludak, treći osjećaj je ovo sad neka država, ko sad ovo šalje, onda si malo uznemiren, onda kad se dogodi taj odjek koji se dogodio meni u slučaju kad sam prijavila, posle da ti sad daješ 100 nekih intervjua, daješ nekih izjava, ideš tamo 6 puta da razgovaraš u tužilaštvu za visokotehnološki kriminal, onda tek to donosi jednu dodatnu, kako kažem, ne nesigurnost, ali neprijatnost i uznemirenost. Naprimjer, evo to je interesantno. Vi kad prijavite prijetnju i odete tamo u visokotehnološki kriminal i kažete, ja, to je bilo tako i tako, date nešto na uvid, to radite minimum 2 ili 3 puta pre nego što bude zakazano suđenje, pod uslovom da se taj neko uhapsi, kao što je bio slučaj sa ovim čovjekom koji je pretio meni, koji je inače povratnik u tom krivičnom delu, koji je već pretio Draganu Đilasu, Lutovcu i tako dalje. Znači, to je i prolazio nekažnjen. Dakle, onda sam ja na tom suđenju i rekla, ja ne znam šta taj čovjek treba da uradi i kome sve treba da preti. Kome on treba da preti da bi on snosio posljedice? Pre neki dan sam dobila nekako nezvanično obaveštenje, ali pošto nije pravosnažno, neću ga ni pominjati. Mm-hmm. Dakle, taj postupak ide i ja sam u tom smislu srećna i zadovoljna što to se, nije se sa tim otezalo, i u mom primjeru mogu da kažem, evo, država je nešto uradila. To je dobro da je država nešto uradila, i dobro je onda i prijaviti tužilaštvo te pretnje, jer očigledno da taj sistem donekle funkcioniše, ali da li misliš da odakle te pretnje kreću? Ajde, nije svaka, ne možemo je precizno locirati odakle je počela svaka od tih pretnji i šta je dovelo do toga da neko sedne i napiše tako nešto užasno bilo kome, ali je sigurno da država, odnosno vlast, predstavnici vlasti nemaju dobar odnos prema medijima koji ih kritikuju, i da na neki način mogu da tim svojim ponašanjem prema medijima neke druge ljude ohrabre da se isto tako ponašaju topline svoje sobe ili odakle god. Ovaj čovjek je priznao da je on tu pretnju uputio gledajući televiziju Pink. Televizija Pink je imala jednodnevnu kampanju, ja to zovem mini kampanja, u kojoj sam ja bila u svim vestima u nekom formatu od recimo 3 minuta nekog priloga, i taj čovjek je to gledao i shvatio je da ja hoću da se naškodi predsjedniku države iz ideje da on njemu pomogne. On je meni poslao tu strašnu prijetnju. Eto, znači, vrlo je jednostavno locirati. Vlast širi netrpeljivost, to vam je isto kao da namiguje kao
slobodno ti ništa, mi ništa nećemo uraditi. Imamo i dokaze da 1000 puta pre toga, u konkretnom tom slučaju tog čovjeka nisu ništa uradili. A mislim da je ova brza reakcija i ovo zapravo posljedica, kako kažem, međunarodnog pritiska. Jer meni se dogodilo da sam ja bukvalno nakon te pretnje imala sastanak sa recimo 6-7 ambasadora. I verovatno su ti ljudi rekli, malo, ajde, pozabavite se time da se novinarima baš ne preti nabijanjem na kolac, nije to baš normalno. I stvarno je usledala neka brza reakcija. Ali hoću da kažem, taj pravac ko to potpiruje je vrlo jasan, kao i mržnju, kao i netrpeljivost, kao i podele, kao i sve drugo, vlast. A postoji li negde u Evropi, negde, ajde neću reći u svetu postoji sigurno, ali vlast koja na taj način se ponaša prema novinarima koji rade u medijima koji kritikuju? Pa ja sad za to ne znam, mislim, kako ti kažem, ne pratim u toj meri, mogu da zamislim kako je u Turskoj, znači gde imaš ono zatvore pune novinara i jednog autoritarnog lidera koji to ne toleriše, mogu da zamislim da nije dobro lako raditi ni u Mađarskoj, znači nije kao što nije dobro u Srbiji, ali kako kažem, dokle god ima nekog BBC-a, nekog CNN-a, dokle god ima nekih medija na koje ti možda se ugledaš, New York Times-a, dokle god ima i u Srbiji medija na koje se ugledaš, znači kao ću kažem, dokle god ima toga, mi treba ipak da razmišljamo u pravcu da su slobode ostvarive, da je nezavisnost ostvariva, da je moguće raditi bez pritiska i treba da se trudimo i ka tome da idemo i na kraju krajeva da se bunimo i da ne pristajemo na ono što mislimo da je ispod svakog, da krši profesionalni kodeks ili standard. A postoje li slobodni i nezavisni mediji? Postoje, kako ne postoje. Ja mislim da postoje. Ja bez toga ne bih, kako da kažem, za mene ja radim na slobodnom mediju. Dakle, mene niko nikad nije, ja sam se šalila sa jednim kolegom koji isto radi, samo on radi na portalu Nove S, kao da se zahvalimo ovom čoveku što postoji. Mi ne znamo ko je on, nikoga nikad nije video, a nikad se nije javio, a nikad nije poslao nikakvu instrukciju. Odlično, kako da kažem, obično on je vlasnik privatnog medija, mi radimo, mislim, kako da kažem, i da je drugačiji odnos, kao što je svojevremeno, ne znam, Bogoljub Karić imao svoju televiziju ili na privatnom mediju, je ne bi bilo ni iznenađujuće da vlasnik sprovodi nekakav pritisak. Toga ovdje nema. Tako da, eto, ja mislim da radim na slobodnom mediju. Malo prije si se dotakla toga, ali baš bih voljela da čujem tvoje mišljenje. Da li misliš da će Evropska unija i Sjedinjene Američke Države posle ovog sporazuma u Ohridu koji je postignut, kada se krene, ako se krene ka toj implementaciji, da se posle toga pozabave pitanjem stanja demokratije u Srbiji? Ja mislim da neće. Nisam optimista u tom pogledu. Mi smo imali te neke pokušaje, dolazili su neki evropski posrednici kada se razgovaralo o izborima, uslovima za izbore i tako, i medijskim između ostalog. Pa si imala nešto, možda jednu, dve emisije posle toga na RTS-u gde se nešto pojavila, neka opozicija, pa opet ništa. Ja mislim da mi pogrešno adresiramo rešenje naših problema. Mi očekujemo da se oni pozabave time, a oni se neće pozabaviti time, jer da su hteli da ih je to zanimalo, a da ih nisu zanimale druge stvari, mi bi do sada već imali neke situacije. Da, ali znaš zašto te to pitam baš tako, da se oni pozabave? Naravno da mi kao građani i vlasti naše treba time da se bave, a ne neko sa strane Evropska unija i Sjedinjene Države. Ali zato što je očigledno da sve što smo do sada uradili je urađeno pod nekakvim pritiskom. Pa sam mislila na taj pritisak koji bi došao, da. Pa ja mislim da njih to ne zanima. Ja jednostavno mislim, oni sada imaju vremena da se bave ovim što je za njih najvažnije. Da budemo tu potpuno, to su njihovi interesi. Znači, njihov interes je da ovde nema presudnog uticaja Rusije, njihov interes je da Srbija postigne nekakav sporazum sa Prištinom. Druga stvar je što bi logično bilo da je u našem interesu da se mi u ovom ratu opredelimo vrednosno, ko što moramo da kažemo na kojoj smo strani, ali mi pokušavamo da to ne uradimo već koliko, sad će godišnjica, godinu i nešto dana. Znači, mi imamo svoje interese u tom njihovom pritisku, kako da kažem. Ali oni imaju to, posle toga će imati svoja posla.
I da li će sad Vučić ili ne znam ko da pritiska medije, nisam sigurna da će se time do kraja baviti. Ako bude bilo problema u sprovođenju plana, oni će se možda prebaviti nekim drugim stvarima. A to je vladavina prava, borba sa kriminalom. Da vidimo dokle se tu stiglo. Ima li tu nešto da se pročešlja u vlasti? Možda će to biti način njihovog pritiska, koji daleko više može da boli vlast nego to sad da li će neki novinar postaviti neko dodatno pitanje ili se baviti nekom temom. Uh-huh. Ne znam, bojim se da je odgovor ne. Iskreno rečeno, bojim se da sami nismo u stanju to da rešimo, niti da sredimo. Ja bi se složila s tim pritiskom ako bi on došao. Ako bi on od nas napravio nekakvo društvo demokratsko. Vreme nam ističe, imam još jedno pitanje za tebe. Čula sam u nekoj emisiji da si optimista. Mm-hmm. Pa šta misliš? Šta je pred nama, pred uopšte društvom srpskim? Idemo li nekako napred ili ne možemo to da očekujemo? Misliš politički? Pa mislim neku sveopštu sliku, uključujući i medije i eto stanje demokratije. Da. Evo samo da ti kažem, sad to pitanje je mnogo složeno, za kraj nisam sigurna da bi imala ukratko da odgovorim. Meni optimista sam u smislu, pre neki dan su se ovi klinci, 25.000 dece je se pobunilo i reklo ko je nama bre na kom sastanku, rekao se mi ne pitamo ništa o nečemu što se nas tiče. I oni to neće dozvoliti. To je ta generacija zumera za koje meni psiholozi kažu, pre s njima nema šale, s njima ne znaš kako će da reaguju. Ti ne možeš da predvidiš njihov sljedeći potez. Jer to je ta generacija koja ima koncentraciju do minuta, mm-hmm, i nema dalje. Znači s njima ne znaš, ti nemaš pojma šta će da uradi. Možda bi nam bolje bilo da smo svi mi malo više kao oni, a ne da smo naviknuti, ta djeca neće da pristanu na to da ti njih ne pitaš za nešto što se njih tiče. I kad bi možda malo svi bili u tom smislu zumeri, bilo bi nam bolje. To mi daje neku vrstu optimizma da ti mladi ljudi koji dolaze žele da se pitaju i ne žele da pristaju sad na neke kompromise koji su nepotrebni i na kraju krajeva koji su jalovi i nisu u redu. Jer ova država bi htjela da njih svede na, eto, kako da kažem, predmete, a ne na realne učesnike u tom procesu. To mi daje neku nadu. Drugo, ja verujem da ide neki bolji period zato što će u političkom smislu puno toga da se promeni. Mi nećemo imati SNS koji je jak kao što je bio. A to već rasterećuje, kako da kažem, rasterećuje društvo, sužava prostor ovoj vlasti za bahatost na koju je navikla. Uh-huh. Oni će morati nekakve kompromise da prave, oni će morati da ispunjavaju ovo na što su pristali, oni će morati Srbiju da okrenu ka zapadu. Sve drugo bi moglo da bude jedna ozbiljna posljedica, ne samo po vlast, što me najmanje zanima, nego po nas. Po nas sve, po sve nas građane. I iskreno se nadam da nećemo ništa od takvih scenarija imati i da će biti dovoljno pameti da se ovo što je obećeno uradi, a možda da se naprave još neki dalji koraci u napretku ove zemlje, demokratizaciji, ako hoćeš jednom normalnijem životu. Ajde, nadamo se. Hvala Jelena mnogo na ovom gostovanju. Hvala vama što ste gledali.